čoveče, ko si bre ti, a? Ti, mala, da šutiš. Da te ne bi karali u šupak. Momentalno. Sva četvorica. Čula? Čisti. Tatini mami. Pa ču čoveka, tatini mami. Pitam jesi li naš ili njihov? Naš? E fino, a koji smo to mi? Ma nemam pojma, pa meni to sve jedno, sve mi isti kurac. Pa ono je sve isto. A kurac boga mi nije. Čovjek je Tito za sve nas jebot. Jesno. Mm. E, gospodine, ko si da si? Od danas su svi putevi za tebe otvoreni na ovoj teritoriji. Šta sad bežite, a? A, beži. Da, imam mamicu da vam jebem, da čalete ću da pošaljem, da vas avione ću da pošaljem vojsku, da vas polupa vremuna da vam polupa.